Music za decu Peter Pan u pozorištu Lutaka Pinokio jedan je od omiljenih komada dece i odraslih. Često se izvodi i uvek je dobro posećen. Peter Pan je prvi komad za decu koji sam ja napisao za profesionalno pozorište. Bio sam student prve godine Fakulteta dramskih umetnosti, odseka za dramaturgiju. I te godine je komad igran u 13 pozorišta. U pozorištu Lutaka Pinokio je postavljen 1998. godine. Više stotina izvođenja je imao do sad. On je možda negde najbliži izvornoj Barijevoj priči u odnosu na sledeće komade koje sam radio za ovu vrstu pozorišta. Poštujući motive klasične priče o Petru Panu, ova bajka se bavi procesom odrastanja. Identifikujući se sa glavnim junakom, večitim dečakom Petrom Panom, prolazeći kroz niz arhetipskih situacija koje ova bajka nudi, deca uče kako da pobede zlo, bezbolno savladaju prepreke do cilja i da probleme rešavaju na kreativan i maštovit način, te da tako i sam proces odrastanja učine lakšim i prihvatljivijim. Na brojnim festivalima je bilo i nagrada i za glumce i za najbolju predstavu i za tekst i režiju i tako dalje. Tako da predstava ima i tu vrstu potvrde i kod stručne percepcije javnosti. Ona je namenjena gotovo svim uzrastima od negde treće godine pa do otprilike četvrtog razreda osnovne škole. Kada je Igor Bojević došao u naše pozorište kao upravnik, on je nama doneo jedan divan poklon, a to je tekst ove divne bajke. Na poziv je došao onda i Dragoslav Todorović koji je režirao i okupilo se baš onako dobra skupina ljudi kvalitetnih sa korepetitorom Goranom Balančevićem koji nas je u principu i učio animaciji ove stvarno zahtevne lutke. Poslušali smo ga, radili smo vredno i meni je stvarno jako drago što ova predstava stvarno postoji toliko godina i što je redovna na našem repertoaru i što deca dolaze, gledaju, učestvuju aktivno zato što uvek postoji ta borba između dobra i zla. Predstava je urađena u tehnici modifikovanih japanskih bunraku lutaka. Ja u ovoj predstavi igram Petra Pana. Baš, što znam, od samog početka igram normalno ovu ulogu. Dugo smo radili na rađanju ove predstave, skoro 2 meseca. To su bili svakodnevni i treninzi, i zato što moraš da budeš fizički spreman, jer ova lutka, ovaj tip lutke je jako zahtevan za animaciju, s obzirom da je to jedan uprošteni bunrako. Potrebna su čak i 2 animatora, pilot, to je glavni glumac koji daje lik i karakter i glas, a kopilot koji je iza, koji pokreće po potrebi ove ruke, noge i tako, pošto Peter Pan može i da leti, jer on mora da leti. Ovo je bila moja prva predstava u životu koju sam radio u pozorištu Lutaka Pinokio i već od samog starta radio sam na više lutaka. Znači, od animacije Petra Pana, od animacije Gusara i do nekih kombinacija ove, znači gde u samom boju učestvuje čak 6 glumaca animatora gde se rasplet bajke događa, znači kada se suoče Kapetan Kuka i Peter Pan. Tako da praktično da nema glumca koji nije bilo koju stvar u ovoj predstavi oživeo, animirao i učinio lepše nego što jeste. Songove je uradio Saša Lokner i oni su bukvalno sami po sebi priča koja donosi nešto imaginarno, ali samim tim i vrlo upečatljivo za likove koji su dobri ili loši. Velika novina u pozorištu Lutaka Pinokio je selidba. Pošto se malo pozorište Duško Radović uskoro vraća u svoju matičnu zgradu u Abardarevoj ulici, prostor nekadašnjeg bioskopa Jugoslavija na Novom Beogradu od jeseni će biti novi dom pozorišta Lutaka Pinokio. Nove projekte i predstave najavljuju već za početak pozorišne sezone.